Ček, a ty pali live? Teďka zapiju. Jedna lásta! Většiný proleče. To Fedže jsou vždy s najbolí. U Fedže. Lík mene move, řekl já ráno, já ty mám extreme, če nezanímáme, daj. Anyway. A je pak to bude štačí, ko si tam banovat za extreme, još nakýtám. Já bych to ustavil, co jste jebet? A já jsem šriftu na čašku. A to je strep, zato sam stavio čestove, tjel. Dobro, svi ima ljudi. Jesi ti Feđa Isović, jesi ti ono bio rano ujutro buden? Ja. A, ti se opravio. Svi još tada, dobi barn. Ja se njem smio, onda i ja dobio. Sad ću ti smijet, sad ću i tebi. Čekaj, sad ću ja barn da uzeti, jebolo se. Hoćemo li barn? Trebamo li barn? Bavet. Sad ću bavet, čekaj. Jedna lasta neće ni proleći. Samo sekundu. Evo, bar vam zase strength, samo sekundu. Gledaj sad, best archer u game. I'm PP. Lik me ne share, ja palim mixer. A mislim da imam CPS reach mod. Kaže lik ovo ti je 9, ne smije te uklubit. Če ja te moram banat. Gdje se vi fajtajte i kako? Dobre. Pobili sve. Ja znaš koliko žešće ovaj trap je bud. Gdje sam ja ušao? Bambu. Ja bijem ti ovo, ne mogu. Dolalalala. Uraz ima ljudi. Lajkajte stream. To moram za vikend otisati. Kurac, šta ću ga odpigram malo. Aj debil. Znate li vi gdje ima velik broj patika? Gdje ima? Velik broj patika, jeste vi iz Bosne? Ja smo iz Bosne, ali ne živimo tamo. Jebi ga našao sve do gradašca, ima 50 broj, jebi ga moram otići, vidi da li mogu. I ti si iz gradašca? Šta je jebem, sedi? Ja, 50 što. Jel znaš Eldina Zrnića? Znam njega. Ozbiljno. Znam, on je, mi kad smo išli sa informatičkom sekcijom tamo kod njega, u školu, znam njega. To ti je Čomaga. Čomaga! Ja. To ti je star Infinitas igra. On igru? Bro. Evo, nisam znao. Boli me glava. Otvore bloka, nije. Sve što? Jebne, čujem cu dupu. Jel vam bar dajko? I ja se čujem dupu, nevam pošto. Lug mi peda, igraš u HC. A zbog ovog jede se čujete dupu. Ja vidim li ti kad imam 20 FPS. Pa se tu je trap. Pa se ka pula. Al ne može pulat. Ma ja sam ba priprlus. Pita li igram u HC da idem sa njima. Kad je u HC? Za 20 minut. Mogu smo u HC igra. On mi je rekao ako te vidim na UHC u banovaćete. FFA, meni se ne da, am bolje ti se zabavat. Tamo za... Ha, liku treba. Šadi live-a pa ono, idu se malo zabavat. Nemo HC, a di aj ti igrat. Ajde igrat ću. Kako se da igrat u HC stanu? Nije loš, ja budem full ladder i onda idem PP-ac. Ne znam se, frajer pot. Znači, dajmo da ni za... Idemo do sorda.
Ne, Pero ću se trepati. Pa mikser i odim traži. Neko je trepao, se ne znam gdje. Čovjek hoće pit pijaca, no poti nos pit. Jebo, moj prešti. Hoću. Vidim, joj bože što kvitaš. Pa ne, ne mreš ti igrat nikak. Imao sam nula potova debil. Ne moš ti igrat nikak. Ma bježi. Ni pro... Čuj nula potova, a znaš šta potova na podu ima. To je, to se sad pokunjilo. Dok se ja repilo, ja mrtav. Kaj, nisam imao potova. Ja ti kažem, evo, evo sad mi došli go... Ti si kralj. Ja sam kralj. Evo, te stane mi sve. Sam ga razbio od njega. Da Bog da ti meni... Dođe li kupali Google? 10 minuta ono će taj Google. Ne, da uđe u Google, ne mogu. Jer to im ne mogu ja taj više. Ne sam. Ne sam. Yes. Yes. Uff. Yes. Yes, yes, yes. ISP 4. Jesi mene ubili? Hajdi, ne mogu te dvajtat, nisu F. Kasnije ćemo ajte i pričat. Ispustio svoj sad, hajde da spip ja, joj mentalno lipo. Ljud, lajkajte stream, sub na kanal, ako već niste. Sve radi, kak se kvika. Moram. Kasnije ćeš uvijek čekat. Ovo dola utre, pito od grounda umro, aj bože. Ajmoj da kvikaš. Nisam luz da kvika. A koliko dobija drugo mjesto? $35. Kako mu to? Meni barem $1 za ovi trepove što sam. E, čega? Ja razumijem kako se što pare Bujcrafta, Bujcrafta, Bujcrafta. Adi, adi, adi. Pa, tamo uzmi još nešto. Uzmiš neki najslabiji. Pa najslabiji 10 eur. Šta to za pare? A može nas 30 dobiti trunks. Gdje mora biti prvo, gdje mora biti prvo mjesto? Uzmiš, čuješ? Ukcaj... Uzmiš ove kijeve na soto. Ukcaj F top. Ma uzet ćemo... Hoćeš mi drup? Dvojici ćemo uzet... Dvojici ćemo uzet trunk. Meni, evo. A ovo ostalo ćemo... Evo me, skinili mi. Vidi šta ćemo. Mora meni, mora meni, mora meni. Tač ti nabijem te nakon. Neko je ukućao slash mod Venom i dobio mod. Ne slika. Adi men, moral men, moral men, adi. Adi. Ne može, debilčinu. Ja sliku sam boss. Da, dao mu pola eura danas i on sad... Ti ješ govno najveće. Sajde me, evo vidi. Sad vidim. Jesi dođe danas. Aj quick drop te. Umri. Sam jedan. Da vidim bog te neće. Neko je ukucao slash mod Venom. Ljud, lajkajte stream, sub na kanal. Ovaj jedan mislio da hakam, da imam neki hak da sam ušao u staff mod. Gdje ja sam to vidim? Šta? Došao sam slik kako si me došao bagim ti. Evo, Dentix opet fokus. Ja ne vjerujem da mene trojica likova fokusa. Neko me ubio, ko me ubio ba? Pa lik iz probaza kurira. Ali zašto tri lika mene fokusa ima, ne kužim. Me ti mangupčino jedna. A? On ne dozio. Jeste mužan, jel? A hajem po nju uši. Taj lik ima 728 kilova, buk te neće. Rud, lajkaj. Taj lik hoće samo ukući. Lajkajte stream. Ne dajim se.
Ne da se mi liješ ovaj auto. Ovaj auto non stop mene skače. Jed gula, nisi ti pjesma. Drži. Ja Aldo, jebote, rej, ali nas ne sedom ne mogu da hit. Išao spam. Ako imate neka pitanja, pitajte. Eto. Jebim. Ja moram mesec da pomoći. Samo prvo trepat. Skonek, ne da mi se nikad. Ja ne vjerujem. Jebijem vas. Usta ona, target. Šta mene targetuje? Ne znam, Aldo, pitaj ga. A ja nie letio. Ja bijem ti. Ješ da Entek svoj moj kill, ja bijem tu. Klošar je trepa. Ček. Šta je blokova? Makni se jedu debilu naj. Gdje stavi ovdje, volam pressure plate ovdje stavi. Onaj... Kako se, slab, ne pressure plate. Kada je gledat, tvoj kill je live. Ljudi, lajkajte se. Fuck, lik se. Ja, neko onda kako se uspio perla. Ne vezi 3 na 1 genk. Nemojte rati, odakle ti toliki FPS? A je bio. Nas, znaš koliko imam u bazi? Koliko? 40. I opet sa profiće. A da još malo dobijam. No, kućiš ti. Ljudi, lajkajte stream, suvajte se na kanal. Pari uzeti ću rođu.
da je upao u trap. Hm? Upao Aldo u trap. Ozbiljno. Ispred. Ja jebim taj kvikaj me. U ružu jebenu. Kako mrzim ovo. Nemo ga ovdje se fajtati. Nemo. Ne, sili. Zašto je VFC banan? Znači da će ovog trepat. Di? Gdje? Mare Lukuć. Gdje se tvar se pa će u klinu? Aj, perlu se joj. Jebem ga sretno. Kao noob. Adi. E? Znači, ja izašu iz bunca i gledam ti live, ne da mi se igrati. Oooo. Zek svojo. Samo što meni kasno. Pa vidim da ga uglavamo. Čekaj, tri lika u trap. Daj blokova mi treba. Koga je pustio u bazu da bili? Good luck, I do stream. But it's on a canal. Je Aldo još u bazi? Pravi jebeni. Join UHC. Ne da mi se igra tu HC, ne normalno. To je test odo, ima da igrat. Jel start UHC? A? Ne znam. Fak, ja mislim da se perlo. Ja sam 10.
Ovo je ovdje. Pik, nemam pik. Jo, da li da igram UHC ili ne? Na igraću. Za koliko se, za 6 minuta. Jedno što igrat? Samo bivše je live, nemoj smet. E. Ale, čuješ, adi. E. Daj potova, Tentex potova, molim to. FFA je, nije tim. O moja vezi. Ja igram već. Nije još počeo. Dobra, ja se ne smijem fajtat. Bravo, rećemo. Levo ga Aldi, šta on pokušao? Hoćemo otići na piju. Ajde Dentix, što ga imaš? Ovaj vamo je trepa, no ne. Ulažite bo... Čekaj debilčo. Pa ja se usre sad. Gdje si Befo, si kralj? Došao je fun, šta? Pikur. Ne vezi. Vam vojla, ja bi jebu, ne bi znao ti se nalazim. Koga? Ne znam, biša, ne volim baš, ali ja bi jebu. Ajdemo kit mapu. Ovaj UHC ću mene. Mi je stigao novi moderator na SLH. Koji? Evo, samo 80 igrača. Skinuli mi stavčivcu ili... Ja ušao na DS još. Više odem DS, kaže ovi neko ti je slučajno dao. Sad ošao na DS kod LTS-a i ovi zafrkavao vrućeg da ću ga banat, čim ga vidim u PvP, on se usro. E, sedne. Sedine. Ljud, lajkajte stream. Ej, sam opor. Jedna smanj to mute, što je derio. Ajde mrš tamo. Ču, uhac, evo. Sam bač... Pet minuta. Kako dođemo na practice, što je ono? Ej, uhac, evo, šta vi nećete igrati? Hoću. Kako ima to ovo? Oj, practice, šta je ovo? Practice. Jave. Samo spisnije. A? Brat, stici ona... A. Ma nisam ja UHC player. A, prvo sam je se obejiz. Skoro. Mislim će se... Uzmutih se. Ovo bio me jebi, jebi ću ti majku! Tam.
Ston, jebo, ne znaš ko te juri. Napravio sam ovu kvačicu. Jem ti Marko. Scenarios. Cut clean fire less thunder. Ten letrvi. Kaj to ga uvijek? Kaj je ovo golden? Shit. Mata, samo što mi najde jebenu grepu. Ajde bil, on je mrtvi. Ti mene zaviš. Dobre heroine. 7, 6, 5 3 2 Judo. Sad će me startat će me, minus... Da bi UHC igra. Da, minus 2k, 2k će me startit. Tišću, 500 tišću. Jaaa. Spala sam se pokraj kravi. Pezenč. Uzet ću teksturu. Red fade može. To je okej tekstura. Red. Moš klačat prve kad padaš skybridge na prvicu. Odlagat stream, subacite na kanal. Sad ću stati ulje. Čekat jabuke. Kada su vam korde? 1k500, 1k500. Shit. Ej, ja, samo 250 zbog vamo. To je shit, na 0-0-0 vam je. Village. I likovi su spavnani u village. Ecco tutto.
Tamo ima tanjir neka. Manji. Čuo, ko je ovo? Neko lomi. Samo ujebenu jabuku. Jebem ti retardirani červi. Prosto. Ćao, čao. Koji si ti sad? Ko pita? Ja. Ja sam pro Bosnija. A pro Bosnija? Jeste. Možeš ti igrat s nama HCF? Šta? Možeš igrat s nama HCF? Ja. Yeah. Na Second Life. Hoću, prvo ne. Eto. Jeste vi na SL? Gram u HC. Pa počeo novi, a? Da. A u vas sam igraće na kickapsi na u HC. Ovo je solo? Ja sam pro MLG. Da, da. Fuck. Samo ovo dvojicu mogu što ću gore. Pa peđa isi. Peđa, peđa, peđica. Si vidio ovo peđu? Ajde, Adin. Reci. Odakle ti znaš tu? Kamog? Nije ba onog retarda. Eldina. Ja. Poigrao s nama blend u Faction. Ozmi. Od normalno. Znam joj njega prije par godina kad smo išli tamo. Prije za bih partner iz škole. On igrao s mamom. Nisam znam da on igrao. Jeste. Jeste imao. Evo tu regane sam. Oba je sam čips ponesi. Gdje si prijatelju repšen sa žarom? Ko je meni malo prije nešto poslao? Ja, lajšo. A nek neko napiše helpo vizualu da je Venom in njegov pa da ne može. A otkud tebi ovo? A čuj. neko mi slučajno da ukucu neko ko crta mod Venom i... I odjednom staff ovaj dobijem. Jel imaš Venom malo? Ne, makli mi su. A skoli su? Niko nisam kako je sigurno. Oh, you Balkan. Već no, diamond. I'm muted. I'm fine. Sardina.
Ma ne imam tu. Meni ovaj retard vizual piše na engleskom, ja njemu ne mogu odgovoriti, a mutant sam, on meni na engleskom misli da sam englez. O, UHC. Pisat ću mu ja, help. Aj, brzo mu napiši, da ne mogu mutati. Još ja mislim ono kad su me, kad me bano, antičit, da će mi se maknit na mute. Ladno, ako kažeš, neću govorit tako ovaj streama. Što? Al streamaš. Al reći nema bez jeba. Ma ne. Jas, mene su mutali na 12 sati zvuk. Treba ti, treba. Ja, još sam mlad, ne. Kontaš, gdje svi bili zbunjeni kad su bili na Teamspeak? Niko ni znao. Otišao kod LTS-a na Teamspeak, rekao da će sve pobadat, on se usrali. Mi se napalili i dubali, odmah svi počeli nikad banaj ovog. Kurde. Don't like the stream, subaj na kanal. Oj, što su na 0-0 su off. Ljudi, subscribe na kanal. Like the stream. Ovo je sam već bio. Thank you.
Već priča sam tebe, gdje mi to si mi. Ko? Bac. Vidite s mikrofona još priča 10 minuta. Sad vizual gore šta je bilo to sa staff modom. Ušavić, jeste debili, daj odgovor. Ja tebe zovem plac, plac, plac. Ne, ja bi još ti rekao, ne, ja. Znam da igraš u plac. Ne, ja bi još 12 dija sam. Jesi čuo? Hm? 12 dija? Da. Odakle? Idem po majnu. A ja nam samo... Znaš sam cave, cave ti sam ide, znači doslovno ide. Lijevo, desno, evo, prošao sam samo kroz cave gdje je lava, možda oko 300-400. Ja full sam... cave još ima. Ja znači najjači cave ikad kada sam dobio opciju. 9, dajmo, dajmo. 10. A odakle ti? Pa ono, šo je? Pa malo je X-ray ovo. Viš nisam rekao? Ma ja, vi su trnimo X-ray. Men grafička ne žele podržava blok. Jebijem ti vodu. Gličan. Daj ovo, molim te. Ali čuješ, ja nemam ono za enč. Pa napravi. Još dajmo. Ne mogu, mora naći ono trsku. E to je. Još kad se izmajna bi sve jedno će naći. Ovdje nema ništa, u gold, yes. Još dajmo da koji kurac. Kažem, previše dias. Mislim da je dia rate onak 13. Ja nem jedno. Dobra, nije toliki dia rate, vidi se da je malo skip. Kurac nije baš. Nije jebate, 500 bloka sam se našao. Po dva vena diasa. Da sam iskop. Vidio, koliko lave i svega i ne adijas. Dentix. Mogu ti to mesežem. Je li fireless? O, Dentix mesežem. Ne, ne znam. Je. Fireless je? Da. Moš u lavu. Ja sam, zašto ja sam? Da, evo, glav sam. Scenarios. Možda je prvi let. Je fireless. To mi niko nije rekao prije, sad će naš dija se po lavom. In over, Dentis. Da uzmemo land. Još dajmo, da je mene neko zajebalo. Prati, imam preko... 15, dajmo onda. Aj hod, identik su. Hvala, nema nikog u endu. Jel dozvoljen Sky Base na ovdje? Ne znam. Mislim da nije. Aj ko je na hitmapi ne dođe endu. Evo ih ulaze u ovoj, dajte sam. Kaže, lik je rekao da smiješ kamp, da ne smiješ kampat u 100x100, a da ostalo sve smiješ. Če 100x100 nema kampanja. Ja ću kampat cijeli game, tako da će 100x100. Vem ti vodu jebenu. Jebao te nigde, nema. Odlično.
Nemam 18 dias. Nisam nijed, još gori. Imam 12. Koliko imate zlata? Ha? Koliko imate jabu? Imam 6, ali imam gula. Moram se napravi pisove neke. Sorry. Daj. Jer sam glup ovdje. Imam ja golda pun kurec. Ovo je baš boost, ano. Na, Diasa, jebote. Kaj si rekao? Da. UHC meetup će staviti još malo. Da stavio. Jebote. Samo sam promašio dajmonde. What the fuck, kak nazviš toliko dija, sad ne mogu ništa naći. Ja imam... Mislim, ja samo jedan našao. Ja našao ih, ja ih 11 i stao, ne? Jebote, ništa. Evo gledaj, sad ću upast tu lav, ništa neće biti. Znači, možeš puno još dodat za bateriju. Evo, ništa, ništa. Mrš jebe. Ajmo li nic. Da budeš pod... Vidim lika, fuck. Fuck, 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 fuck. Ja sam mrtav ljud. Jebe. Fuck, ubit će me 100%. Napravit ću desplay. Fuck. Daj mi lavu, di ja se? Samo malo stiješ. Samo malo tiše, smanj se. Jel' time bomb? Mogao sam ga ubit, fuck. Nešto imam povijet stvari. A fuck. Gdje frajer odšao? Gdje frajer odšao, koji kurac? Gdje frajer odšao? Fak, kao me lik izjavu. Aj, ja sam se sjebu. A nisam ga tijel tu lav zato što... Stvari bi mi se brnuli.
Jebem mu u mamu. Izgubio je. A nisam pobjegao. Šta sada radi? Jebenci. Ja moram ići na porušenu s jednim. Jo, ja sam debil što ga nisam killo. Lik. Uopće me falo. Pak ja sam krio što ga nisam ubio, nemam šerpa. Ljud, lajkajte stream, subajte na kanal. Svaki dan je live. Vidio sam lika, idem sam pre njim. Ubio? Da, uopće. Evo. Jebem ti. Please, sharp, jedan. To bi rad. Please. Gdje mi puno ajde nes? Idem tebi pistis. Mene će sjebat. Ma live, ajde, vidim se. Ajde, pa ćemo ići igrat nešto, može. Ajde. Epač. Da smanj se. Samo ovu ljudi. Onda nesim punjaču. Usam. Tu lajkajte stream, subajte se na kanal. Evo, tada i jesam popularan u tvojom chatu. Svi pišu pat, evo. Palite sub svaki dan je live. Znaš kak' ubio ima. I bio jedan PC i to helmet, ja bio česmin. I ja imao Iron Sword, imao Diamond Sharp 2 jebat. I rock.
Ja nemam frod, to će me jebat. A jebik. Probaj naći one s... Pa nemam pojma, jedino će te snow boss. Fuck, kaj je ovo? Čekaj, čekaj. Ček. What the fuck? Nije. Šta je ovo? Koji kurac je ovo stavari? Jel mogu... Ne, ovo ne... Ja ne vjerujem ovo što se dešava. Ma neću ništa. Kva glupost, jebim ti sve. Ništa, jutro gasim ovaj stream. Kasnije ću možda streamat, sad moram ići. Glup sam umro, jebiga. Lajkajte stream, vidimo sljedećem, pozdrav.